dan, dobar dan, još jednom dobrodošli. Sada čestitke s razlogom. Čestitke zvanično, da, na trudnoći blizanačkoj, je li tako, ako ne grešimo? Jeste, sudeći prema broju poruka koje sam primila juče, teško da neko ne čita vaš portal. To je onda dobra informacija za nas, a svakako srećna vest za vas i vašu porodicu. Da li je to sad zvanično razlog zbog kojega vas jedno vreme nismo videli na političkoj sceni? Kratko, ali kada vas nema, to se oseti. Pa jeste, eto, verujte, baš je bilo kratko, ali deluje kao da je čitava večnost prošla. Ja sam početkom novembra primila ove vesti i prema savetu svojih lekara iz Narodnog fronta, koje ovom prilikom želim da podržim u svojoj misiji i borbi za svaki novi život. Oni su me zamolili naprosto da u nekom trenutku predahnem i da izbegnem veći broj ljudi, okupljanja, stresne situacije. I ja sam onda vodila jednu bitku, kažu da je čovek najveći junak kad pobedi sebe. I želela sam da pobedim sebe i tu svoju potrebu da učestvujem u svim dešavanjima. Teško je posmatrati. Je li teško da gledate, da ne učestvujete u političkom životu? Jako je teško. To je, kažu, uvek teže je biti na tribinama dok utakmica traje nego igrati. To smo videli, ako ništa drugo, na mundijalu. Tako je. Ali uspela sam da pobedim sebe i na neki način, eto, svega 2 meseca nisam bila u parlamentu, nije bilo mnogo sednica, ali pitali su me prijatelji zašto nisam tamo, šta se dešava, bili su znatiželjni i eto, vi ste pomogli juče da obavestim sve one koji su možda imali dilemu, da sam zaista imala opravdani razlog i da sam prvi put dala sebi, eto, jedan kraći predah, jer odgovornost više nemam samo za sebe, imam i za ta 2 mala života koje iščekujemo ako Bog da u julu mesecu. Mi vam želimo da taj period i ceo proces i postupak prođe što bolje po vas, ali sigurni smo da nećete biti pasivni kada je posao u pitanju, koliko god naravno prilike i okolnosti dozvoljavaju. Pa kada govorimo o tome, verovatno je to prvi put da ste, kao što kažete, sa tribina morali, uslovno rečeno, da gledate, da ne odete na sam teren. Sada će biti češće takvih prilika. Kako ćete naći pravi balans? Ja sam juče bila ponovo u parlamentu na svom radnom mestu, predsedavala sam sednicom odbora za Srbe u dijaspori i regionu, bili su nam predsednici skupština i predsednici opština i gradonačelnici, svi Srbi iz Crne Gore, bila je jedna zaista istorijska sednica, razgovarali smo o njihovim problemima, o njihovim uspesima, sednica je bila onako poprilično maratonska, jer kada se saberemo mi odavde iz Srbije sa čuvenim besedničima iz Crne Gore, možete da zamislite koliko je to trajalo. Ali prijalo mi je, naravno, i trudim se da nađem balans, da budem odgovorna prema blagoslovenom stanju u kome se nalazim, ali da naravno obavljam i onu mogućnost koju su mi građani pružili. Jer dali su mi u ovoj godini zaista veliki poklon, a to je prilika da govorim u njihovo ime i to je za mene čast koju ću se truditi da obavljam. Ja sam juče rekla jednoj novinarskoj kući, pitali su me kako ćete sada u Skupštinu, da li ćete sada u Skupštinu. Ja sam rekla da ja sada u Skupštinu idem sa 3 srca. I postavlja se pitanje da li ćete biti pasivni, da li ćete obavljati svoje poslove bez obzira na stanje. Ako naši lekari, ako naše ili lekarke, ako učiteljice, vaspitačice, sve one žene koje obavljaju svoje profesije, to rade kao majke, kao trudnice, kao porodilje, ne vidim razloga da se mi na bilo koji način od njih razlikujemo. Dobro, sad bi neko postavio pitanje, rekao da znamo kako izgleda politički život i kako izgleda ta borba u parlamentu, koliko je to dobro za jednu trudnicu, buduću mamu, da u ovom trenutku ili nekim narednim trenucima do tog isteka 9. meseca bude u parlamentu. Pa ja se nadam da će moje kolege imati obzira, ali naravno ne tražim da me štede. Taman posla nikada se nisam pozivala na tu kartu, ja sam žena pa me štedite. Mislim da su godine ove borbe političke me negde izbrusile i da sam naučila da se nosim sa neprilikama, sa stresnim situacijama, sa neprijatnostima, sa verbalnim napadima i jednostavno to je moj posao. I ja od toga ne bežim. A naravno da ću kao odgovorna buduća majka truditi se da povedem računa i o svom zdravstvenom stanju i da izbegnem neke suvišne neprijatnosti.
ali eto, daću zaista sve od sebe da ostanem posvećena na svom poslu, a naravno da ne ugrozim. Znači da ćemo vas vidjeti onda u parlamentu, tako, učestvovat ćete aktivno do nekog trenutka, pretpostavljam. Ono što ću sigurno izbjegavati, barem ovih 9 mjeseci, jesu ili narednih 6, jesu neka dalja putovanja i to je ono što moram negde da ispoštujem, a sve ostalo što ne bude me na bilo koji način ugrožavalo, apsolutno ću se truditi da obavljam. Mislim da biti u blagoslovenom stanju znači jedan novi podstrek i novo nadahnuće i donese i novu snagu i to žene koje su iskusile znaju da je tako. Tako da ne osjećam se hendikepirano, osjećam se apsolutno da... Sa još većim vetrom u leđa. Tako je, jer i poziv koji obavljam je zapravo briga za buduće naraštaje, a u ovom trenutku imam i lični motiv da brinem o budućim naraštajima. Rekli ste niste neko ko voli poštede, ne sumnjamo u to, ali sigurno kao žensko prosto pitamo se svi hoće li se Milica sada malo možda opustiti, možda smekšati. To je dobar primer u stvari svim ženama koje zbog svojih pozicija i želje za karijerom možda odustaju i odlažu ovakve velike i važne životne odluke. Kada može i Milica da se odluči na ovakav korak, što vi kažete svim drugim ženama kako da usaglase te dve strane svoje ličnosti? Pa ja nikada nisam u javnosti govorila o svom ličnom i privatnom životu, ne želeći da na taj način sa svojim nekim ličnim i privatnim emocijama niti manipulišem, niti da se stekne utisak da to činim. Ali evo prilike, zato što ovo zaista sada sa jednim pravim motivom želim da kažem. Ja sam se borila za potomstvo i to nije bila stvar odluke. To ni na koji način nisam karijeru stavljala ispred svoje porodice. Smatrala sam da su te dve stvari kompatibilne i da bi mi roditeljstvo pomoglo da budem još bolja u ovome što radim. Ali hoću da dam podršku na stotine hiljada parova koji se bore da postanu roditelji. I da iskoristim priliku da ih sve pozovem da pre svega se emotivno i duhovno pripreme za to. I ja znam da to nije lako. Ja sam upoznala ljude, eto ja sam imala tu sreću da ne prolazim kroz takva iskušenja i da ne doživljavam ono što mnogi parovi doživljavaju boreći se pa suoče se sa negativnim ishodima i tako dalje. Ali ne treba da odustaju. Treba da prihvate da taj teret i taj izazov je samo jedan podstrek više da sutra život koji se stvori cene i vrednuju. Zato ovo priznanje je vrlo važno. Nismo znali da je i vaš taj proces bio malo teži. Tako je, bio je složeniji. Bio je složeniji. Bogu hvala, ne nešto značajnije složeniji, ali bio je složeniji. Kažete borba, na šta konkretno mislite? Kako ste se i koliko dugo borili? Pa evo, ja sam sa suprugom u braku od recimo 2017. godine. Mi nismo mogli odmah da se ostvarimo kao roditelji. Naprosto postojale su određene poteškoće koje smo zajednički prevazišli i eto, radosni smo sada naročito. Mislim da postoje uvek neki rasporedi na koje ne možemo da utičemo. 2020. i 2021. godina su prošle za mene praktično da ne postoji jedan datum koji mogu da zaokružim u kalendaru i da kažem tada mi se desilo to i to značajno. A 2022. godina i evo na njenom zalasku kada se osvrnem je za mene veoma upečatljiva. Imala sam lepe trenutke, imala sam i veliki gubitak, izgubila sam oca u ovoj godini. I nosila sam se sa tim verujući da će mi ipak nešto doneti lepo. I dve stvari su mi se dogodile veličanstvene u ovoj godini, uprkos gubitku roditelja, a to je da, kao što sam rekla, ostvarila sam jednu svoju, neću reći profesionalnu, jer za mene politika nije profesija, nego zaista jedan životni poziv, priliku da govorim u ime svog naroda, u institucijama. I drugo, naravno, eto da postanem majka, tačnije da dobijem vest da ću postati majka u ovoj godini. I stvarno hoću da dam podršku svim parovima, na stotine hiljada ljudi. I da pozovem, to je ono što često i radim u emisijama, da pozovem sve one roditelje potencijalne koji razmatraju da možda prekinu trudnoću, majke, sve. Razmislite o tome koliko ste blagoslovene. Razmislite još jednom, posle 5. 6. nedelje već se čuju otkucaji srca.
I to je već život. I to je upravo moje pitanje bilo iz ugla svih onih žena koje možda misle da ne mogu da pomire te dve uloge u svom životu, iako vi kažete da je to baš podstrek da se još lepše i kvalitetnije živi pa i stvara u tom, na tom karijernom putu, i sad ste nam i to dokazali svojom ličnom pričom. Dakle, ne postoji sad stvar koja je verovatno lepša u ovom trenutku od ove vesti, ali moramo da se prisetimo i toga da, kao što ste rekli, ste imali jedan veliki gubitak u ovoj godini, jedan gubitak i sutra novi životi u vašim rukama. I to dupli je, dobitak, možemo dupli tako da kažemo. Dupli dobitak, da si poetski izrazimo. Otac, vaš ratni reporter, čuveni novinar Rajko Đurđević nas je napustio ove godine. Vi ste dosta oblikovani upravo njegovim uticajem, verovatno suptilnim uticajem, ali sve to što se dešavalo je posledica onoga kako ste odrastali sa njim i učeći od njega. Jeste, pa nasledila sam ljubav prema svojoj otadžbini od njega. Ali moj otac je bio svetski čovek i on je upoznao i druge vere i druge narode i kulture i vrlo ih poštovao i u svima nalazio lepotu. I nikada nismo učeni da mrzimo. Učeni smo da sačekamo svakoga i da svakome pomognemo da budemo ljudi, da budemo hrišćani. Ali da naravno svoju zemlju i svoj narod iznad svega volimo. I kada na taj način pristupite patriotizmu, onda je on konstanta koja je nepromenjiva. Kada je on ljubav, kada je on osjećaj, kada je to jedna emocija, potpuno prirodna stvar. Patriotizam nije ideologija, pa da postoji neki udžbenik gde vi možete da naučite kako se voli zemlja. Sa tim se rađaš ili se prosto ne rađaš. I Bogu hvala, ja sam imala tu sreću da u porodici na neki način negujemo tu emociju. I jako je interesantno, evo, podelit ću s vama moje razmišljanja prethodnih dana, šalila sam se s prijateljima, da li bi sutra svoju decu savjetovala da se bave politikom, ja onako zaštitnički kažem ne. Sklonila bih sa političke scene jer je vrlo stresna i znam sa čime se svi mi suočavamo. A onda sam razmišljala zašto moj otac meni nijednog trenutka, iako je on prošao veliku golgotu i velike progone, jer u teška vremena je svedočio istinu, on mene nikada nije savjetovao da se ja sklonim sa tog poprišta. On je prosto znao da je to moja sudbina, da je to moj put. I to je zavet njegov koji ću ja čuvati. I sve što želim u životu, i mislim da je to težnja svakog čoveka, jeste da ne obrukamo svoje pretke. Bili oni danas sa nama fizički ili ne, mi na njih mislimo i oni su prisutni kao autoriteti, i ja znam da je on u svakom trenutku bio sa mnom, čak i onda, eto, naprosto preminuje u tom danu kada sam ja počinjala kampanju. Na jednom početku za mene on je ispisao svoj kraj, ali eto, verujem da se u nekoj nebeskoj Srbiji, kako mi kažemo, raduje i ovim vestima o kojima danas pričamo. Da, verujem da je to tako, i verujem da se negde radovao dok je bio živ i iščekivao upravo tu informaciju da se ostvarite ulozi majke. Koliko bi sad njemu ta informacija možda značila i šta mislite kako bi reagovao? Verovatno bi bio najsrećniji čovjek na svetu kada bi saznao da čekate bliznaci, da će postati deda, i to dupli. Jeste, i još da sačekamo pol, da vidimo da su to, da li je to Milutin ili je neka Ljubica, pošto su to bila neka imena koje on voleo. Kada sam se ja rodila, tata je naravno kao tradicionalista pomislio pa eto, možda bi bilo lepo da je sin, i onda je odmah sebe demantovao i rekao nisam znao da sam u tom danu dobio petoricu sinova kada se rodila Milica. Sigurno bi bio srećan i sigurno bi nastojao da im posveti ljubav i pažnju, ali daće Bog, ja ću svoje deci pričati o svom ocu. I nije čudo što se reči molitve završavaju i počinju sa i u ime oca i ime sina, jer to je taj kontinuitet. Znači, ko smo mi i ko su sutra naši potomci, to je jedan neraskidiv lanac i to je lepota života. Kada posle nekog ostanu uspomene, kada posle nekoga ostanu priče i kada ostane taj osmeh na licu kada o nekome govorite, to je večnost. I taj zaista, što kaže Njegoš, imao se rašta i roditi. Poslali ste važnu poruku svim roditeljima koji su na tom teškom putu da ostanu roditelji, da ne odustaju, da budu uporni, i kada govorimo o tome ne možemo da ne pomenemo vest koja je nedavno pokrenula veliku polemiku, a tiče se toga da će vantelesna oplodnja moći da se odvaja i doniranim materijalom iz inostranstva. Čitali ste i znate verovatno sve strane ove priče. Pre svega najveću tu prašinu je digla priča o tome da će se tako potencijalno uništiti takozvani srpski genom. Šta vi kažete o tome, na koje sve načine mislite da je, ako uopšte može se reći, ispravno naći svoj put, i kako komentarišete upravo
ove tvrdnje? Da li je važno odakle materijal uopšte dolazi? Ili je važno da nas ima što više? Pa naravno da je važno da nas ima što više. Svaka prilika da se stvori život treba da bude podržana. Ne postoje genetski homogene nacije. Sve su heterogene. Ali jednu naciju ne čini haplogrupa. Znači, nije suština u genetici i u DNK. Jednu naciju čine zajednička istorija, zajedničke vrednosti, zajednička sećanja, zajednička stremljenja, ciljevi, ono što je duša zajednice. A mi kada bismo sada radili svoje genetsko poreklo, suočili bismo se sa tim da smo različiti. Ali da li nas to ne čini jednim narodom? Ne. Dakle, ne bih ja ulazila u tu vrstu klasifikacije jedne nacije sudeći prema njenom poreklu, jer bismo se zaista duboko onda zapitali. Mislim da je jako dobro da se izađe u susret onim parovima koji naprosto ne mogu ni uprkos svojoj telesnoj oplodnji da se ostvare kao roditelji. Ja poznajem takve parove, imam prijatelje među njima koji iščekuju mogućnost da koriste donirani materijal i veoma su srećni i veoma se raduju zbog toga. Ali ono što kao narodni poslanik i kao neko ko učestvuje u društvenim i političkim zbivanjima želim da podstaknem jeste da i mi ovde u Srbiji postaknemo naše građane da doniraju svoj reproduktivni materijal. Mislite da imamo dovoljno veliku, široku svest da se tako nešto promeni i uskoro desi kod nas? Važno je početi. Važno je početi. Ima kod nas veliki broj humanih ljudi koji bi shvatili da bi na taj način obradovali mnoge parove i mislim da treba krenuti sa tim i da treba dati podsticaj i olakšati procedure i dati mogućnost da se rađamo, jer vidite i sami, biološki odumiremo i suočavamo se sa negativnim prirodnim priraštajem i mislim da nema mesta pridikama kada se podstiče rađanje. Apsolutno. Neke vaše kolege, opet iste desnice, politički drugačije razmišljaju, mislim konkretno na Boška Obradovića i Dveri koji su istupile upravo u vezi sa ovom temom, ali iz tog negativnog ugla i konteksta. Da li vjerujete, evo sada govorite pre svega sada kao buduća majka i kao neko ko je politički aktivan, možda sad naši gledalci nisu očekivali ovakvu izjavu, zato što opet govorimo o nekom genetskom materijalu koji nije sa ovih prostora, bar iz ovog regiona, nego negde iz Evrope. Šta mislite, da li možda ovakve izjave negde mogu da utiču sad na tu vašu političku dalje karijeru, delovanje ili ne? Pa mislim da nema mesta politizaciji ove teme. Mi imamo dosta sličnih stavova, u nekim se razlikujemo, u nekim se manje ili više slažemo. Bože moj, to je lepota političkog života. Dakle, ne mislimo svi isto ni u kući, a kamo li na političkoj sceni. Kamo sreće da mislimo sličnije. Ali u konkretnoj situaciji apsolutno dajem podršku tome i mislim da nema mesta, kao što sam rekla, bilo kakvim dilemama, naročito što moramo da shvatimo ti parovi svakako odlaze u inostranstvo tražeći načina i suočavaju se tamo sa velikim finansijskim izdacima, tako da nije to po mom mišljenju nešto što može značajnije uopšte uticati, ajde da kažemo, na neki budući genetski inženjering ili genetski kod nacije, jer ukoliko ti parovi nemaju mogućnost da iskoriste taj donirani materijal, oni se neće ni ostvariti kao roditelji. Tako da mi u svakom slučaju nećemo imati taj jedan život više, jednu dušu više u Srbiji. Pa ako bi rekli i ovi, da kažemo, koji sve računaju matematički i finansijski, je još jednog poreskog obveznika, ako ništa drugo. Pošto se svi bore da imaju više poreskih obveznika. Ali, kao što rekoh, treba podstaći i naše ljude da to čine sa ovih prostora, ako ništa drugo da umirimo možda one koji se sekiraju. A razgovarali smo i sa genetičarima, pa smo dobili potvrdu da ne postoji tako nešto kao što je genom jedne nacije. Tako da, ali svakako drugo je struka, opet se vraća na politiku, negde se očekuje upravo desnica da drugačije možda misli, da drugačiju struju brani, ali eto, nije tako. Mi smo kao stranka i kao ljudi trudili se uvek da zdravo razmišljamo i da ne pristupamo temama kao desnica ili kao levica, nego kao ljudi.
I mislim da je to potpuno razumno. Jer ako vi sa ideološkom percepcijom svaku temu posmatrate, sigurno ćete nekada pogrešiti. Ovde nema mesta ideologiji. Podrška životu, podrška porodicama, podrška rađanju, to je ono što ja imam da poručim i to je apsolutno esencija ne naše politike, nego naše filozofije života. A kada smo već pomenuli te desno orijentisane stranke, istraživanja poslednja pokazuju da je njihova popularnost u padu, ne svuda u Evropi, naime u određenim zemljama, čak i raste interesovanje, u Srbiji je drugačiji trend. Da li imate nameru, ideju da se taj trend promeni? Vidite, dva meseca me nije bilo u skupštini, odmah pada. Desnica pada. Što se tiče Srpske stranke Zavetnici, naš rejting je veći nego što je bio na prethodnim izborima rezultat i u tom smislu to pokazuje da smo mi, uprkos tome što smo poprilično medijski zatvoreni, vi ste jedna od retkih televizija gde ja uopšte imam priliku da gostujem posle izbora, na ostalima je to značajnije ređe ili gotovo uopšte se ne pojavljujem. Tako da mi smo naš rejting stabilizovali, čak napravili određene skokove i ja sam time zadovoljna jer to pokazuje da je naše biračko telo stabilno i da ono zna zašto nam daje podršku, ali eto, pretpostavljam da postoje određena previranja i da neke možda druge političke... Koji su faktori, šta mislite, najznačajniji za tu sliku? Znate kako, jedan naslov u novinama može da utiče na rejting. Evo vidite, na primjer, izašao je naslov pre nekoliko meseci, jedan prilično negativan kada sam ja u pitanju, ticalo se čak kršenja zakona i saobraćajnih propisa. Sećamo se toga, da. Sećate se toga. A recimo, ja nisam želela da tada izađem i da kažem, pa znate šta, ja sam se tada borila za roditeljstvo, možete zamisliti da li je uopšte kompatibilno to što ste pisali sa tim. Ali hoću da kažem, to je deo političke borbe i to je deo političkog marketinga koji može biti pozitivan ili negativan. Možda je u tom trenutku to uticalo na neku moju političku poziciju. Već narednog, kada je javnost videla da je u pitanju besmislica, to se promenilo. Znači, jednostavno, kada je mlada politička organizacija u povoju, neki naslovi mogu da sugerišu određene simpatije ili nesimpatije građana. Ali vidite, mi smo ipak postigli da uprkos tome što smo najmlađa politička organizacija, imamo stabilan politički rejting i nijednog trenutka nisu prikazali naš pad. Upravo suprotno. Tako da definitivno smo na pravom putu, što ne znači da ne možemo da budemo još bolji. I verujem da ćemo u sljedećoj kalendarskoj godini, kada budemo pokrenuli sve one inicijative koje želimo u parlamentu, na pravi način dobiti još veću podršku građana. Planovi su i dalje prisutni. Da, planovi su i dalje prisutni, planovi su tu, iako možda nećemo toliko često da sad viđemo u Skupštini i u tim nekim važnim odlukama, ali tu su vaše kolege. Kažu meni, izvinite, molim vas da vas prekidam, jako mi je to simpatično, kolege iz vladajuće stranke koje su mi juče srele, kažu, ostani ti kod kuće, odmaraj bolje. I tako da sekiraju se za moje zdravlje. A šta im vi kažete, ne brinite vi za mene? Ja kažem, vidjet ću otprilike. Ne želim odmah da ih razočaram, jer su se ponadali da ćete malo da se povučete. Pa sam im dala priliku da bar ove buduće praznike provedu onako malo spokojnije. Rasterećeni. Da, kao, rešili smo je se. Dobro je. Privremeno. Da, privremeno. Rešili se, ali privremeno. Da, tu ste, evo, posle... Čini mi se, četvrtog puta i pokušaj ste ušli u parlament i za sada to funkcioniše onako kako treba. Jel sve po planu i po onoj zamisli kako ste negde pre nego što ste ušli u parlament i dobili priliku da se pokažete na izborima? Očekivali. A ne, tamo posla da je po planu, nikako nije po planu. Prvo, mi Srbi ništa ne radimo po planu i kod nas je sve improvizacija i iz te improvizacije... je otprilike ona i raspon od sjaja do očaja. Naravno da nije po planu, iz prostog razloga što je to poprište gde ne zavisi sve od vas. I iskrena da budem, ja sam doživljavala parlamentarni život mnogo ozbiljnije. Smatrala sam da tamo zaista sede odgovorni ljudi, bar u jednoj meri odgovorni ljudi, koji bez obzira na žustru polemiku će voditi računa da se sačuva ugled parlamenta. Ali nije često tako. I vidite da
nam fali još političke zrelosti i političke kulture. Ali, Bože moj, bit će uspona, bit će padova, bit će svega. Važno je da ne odustanemo od onoga što su naši principi. Postojeće i naše pogrešne procene, i kadrovske, i organizacione, sve je to deo ovog posla, kao i u svakom drugom. Ali, važno je da ne odustanete od onoga što je smisao, a to je da nešto učinite za svoju zemlju. Ako u parlamentarnom životu uspem da se izborim za izmenu jednog slova na dobrobit građana, ja ću biti ponosna na to. A šta je ono što biste promenili? Evo, imate priliku sada da menjate, ušli ste to posle toliko vremena i borbe te politički u parlament. Šta je ono što biste ključno i krucijalno promenili za dobrobit svih građana? A dodala bih tome, jer uskoro završavamo, i stav o situaciji na Kosovu kao jednom od važnijih pitanja trenutno. Da, pa evo, onda osvrnuću se na tu temu, pošto pretpostavljam da neće biti puno vremena. Mnogo je toga što bih promenila, pre svega u pogledu socijalnih pitanja. Mislim da moramo da više povedemo računa o porodicama, o socijalno ugroženim kategorijama, o ljudima koji su branili domovinu, da treba da povedemo računa o radnicima, da treba da se suprotstavimo onim zakonskim regulativama koje su neosetljive socijalno. Ali evo, danas ću u ovoj emisiji, koja je pre svega bila posvećena nekim, da kažem, mojim ličnim aspektima životnim, iskoristiti priliku da pošaljem jednu političku poruku, da pozovem državno rukovodstvo, da sazovemo sednicu Narodne skupštine na kojoj ćemo zajednički, bez obzira na naše političke razlike, usvojiti zahtev za vraćanje naših bezbednostnih snaga na Kosovo i Metohiju, kako bismo pomogli da se očuva sigurnost našeg naroda. Mi smo obavešteni da će takav zahtev biti prosleđen, ali smatramo da ukoliko bi ceo parlament ili barem većina savesnih poslanika stala iza tog zahteva, da bismo na taj način pokazali jedinstvo. U teškim vremenima ništa nije važnije od jedinstva. Ja sam spremna apsolutno da svoje političke razlike stavim po strani kada su u pitanju Kosovo i Metohija, Srbija, nacionalni i državni interesi. Naša himna kaže sloga bit će poraz vragu. I postavlja se pitanje kada ćemo shvatiti taj citat iz himne. Ja mislim da je sada baš trenutak da ga posebno i upamtimo i da posebno o njemu razmislimo. Hvala vam, Milice. Vrlo lep, neočekivano emotivan razgovor. Nadamo se da smo mi vas danas videli malo emotivnije, malo drugačijem izdanju nego inače, a verovatno će tek te emocije da prorade. Ja sam uvek emotivna, ali to izgleda sam vešto krila. Ali to znaju oni koji me lično upoznaju pa se šokiraju. Koliko ste drugačiji od onoga kako vas znamo u javnosti? U stvari ja sam ista, ali u žaru borbe, kada branite ono u što verujete, jer ja zaista verujem u ono što govorim, delujem verovatno oštrije. I onda kada me ljudi vide na ulici, kažu, mi smo mislili da je to neka žena kao planina. Očekuju, ali ja sam u suštini jako emotivna, ali iz te emocije proističe i žar borbe.